Rudnik uglja Štavalj jedan je od najperspektivnijih rudnika u Srbiji sa podzemnom eksploatacijom. Rad u jami nosi rizik. Šestorici rudara ovog rudnika juče je došlo usled nedostatka kiseonika do teškoća. Prvi čovek ovog kolektiva objašnjava. Mnoge stvari neistinite i netočne se provlače kroz medije, ne znam zašto. Situacija je bila sledeća. Ljudi su u tom delu je završeno otkopavanje povlačili opre. Taj deo, mali deo, nije dobro bio provetren i bila je manja koncentracija kiseonika. Da se samo jedan sat stao i da se taj deo provetri, nikakav problem ne bi bio. Ali, nedostatkom kiseonika automatski je povećan procenat ugljen dioksida. I ljudima je došlo teško. Izvedeni su iz jame, odvezeni u zdravstveni centar, u dom zdravlja u Sjenici, tri su odmah poslata kući. I dva još koja su otišla u Užice su bili u dobrom stanju, čak su tražili da ne idu za Užice, ali poslati su i neka. Jedan je imao težu kliničku sliku, zato što je nežan čovek, i iz tih razloga verovatno je udahnuo više tog štetnog vazduha i njemu je više došlo teško. Provlačenje kroz medije da je u pitanju ugljen monoksid je notorna laž i neistina. Da je toga gasa i nema ovde. Nema toga gasa, jer da je bilo toga gasa, ljudi bi bili mrtvi. Znači, ne bi živi izašli iz jame. Nakon toga, rukovodila službe za bezbednost na radu, tehnički direktor, asistentu pravnika, išli su sa instrumentima i na istom mestu su merili i bila je zadovoljavajuća koncentracija kiseonika. Znači, samo što se posle toga provetri. Kako su ovi rudari, vaša informacija? Rudari su, da, svakako komuniciramo s njima telefonima, dobro su, računamo da ova dvojica će verovatno danas, sutra biti kući, ovaj će još na posmatranje osta čisto, zato što je momak je dosta nežan, sitan, nežan i slab ima organizam. Ništa drugo biće, ali su sve stabilno, bez ikakvih problema. Šta reći na kraju? Istinski je da je rudarski hleb sa devet kora težak.